studije, vide da mu ruka srasla, dakle ostala je samo jedan tanki ožiljak kao nit crveni i onda je on dakle uzneo slavu Bogorodici u punom smislu i značenju, a kasnije kod zlatara poručio srebrnu ruku kao votiv, što se i danas u našoj crkvi kao običaj poštuje, i dakle prislonio, postavio tu ruku na ikonu i onda ponovo, jeli, ta priča o troje ručici, dakle ikoni koja ima tri ruke. Jedna od najljepših pesama o ovoj ikoni, gospodin Matija Bećković je ispevao, to je pesma koja danas već ulazi u čitanke. Ova ikona je poštovana u velikoj meri, međutim imam utisak ne sasvim, jer negde 1994. godine, čini mi se, ikona ova izašla je u Solu, dakle u znak zahvalnosti grčkome narodu za pomoć koju su učinili Srbima u onim teškim prvim godinama rata na našim prostorima. Tada je bilo zaista čarobno posmatrati taj odnos grčkoga pravoslavnog naroda prema našoj ikoni. U hramu Svetog Dimitrija u Solunu steklo se, pretpostavljamo, polovina Grčke, 22 sata dnevno je bio hram otvoren, neprestano su kolone priticale u jednoj divnoj molitvenoj atmosferi, kako retko zatičemo i danas u našim hramovima kada se u Srbiji polako vraća i obnavlja pravoslavni duh. Dakle, jedan nevjerojatan način kako su iskazivali, dakle, jedan taj pravi plemeniti veliki odnos prema našoj ikoni. Dakle, istovremeno, Purajca Trručica je osobito poštovana u Grčkoj. A tada smo poželjeli da ikona izvoli i krene na put u Srbiju, samo bojamo se da ne bi bila dostojno dočekana kao što je to bilo, dakle, u gradu Solunu. Međutim, kasnije monasi Hilandarci poručili su da se uradi još jedna ikona Trručice. To su uradili monasi Burazerci, monasi koji su najbolji ikonopisci na teritoriji Grčke. Dakle, ikona je stigla u manastir i uz niz molitava, jedan duži boravak u, pre svega, u sabornom hramu, a zatim u drugim prostorima manastira Hilandara, ona je, dakle, primila veliku energiju koju poseduje čudotvorna ikona Bogorodice Trojeručice. Kasnije ta ikona otposlata za Beograd, dakle, da se Mati Božja postara i zaštiti narod srpski koji se nalazio u velikoj nesreći. Ikona je dočekana u Beogradu, bili smo prisutni sa negde, recimo, 200.000 ljudi, što je opet mali broj odnosu na veliki Beograd koji je dvomilionski grad. Ikona je otišla u hram Svetoga Save, a zatim dogodilo se nešto veličanstveno, ikona je krenula na put po Srbiji, dakle na traženje raznih crkvenih opština. Ona je boravila i proputovala celu zemlju srpsku i srpske zemlje, dakle boravila je i u Republici Srpskoj i u Crnoj Gori. Sada je ponovo na Vračaru, dakle tamo gde je njeno matično mesto, i odatle, dakle, svoju milost iskazuje prema srpskom narodu, naravno onome narodu, onome delu naroda koji se njoj molitveno obraća. Ostale ikone takođe imaju i čudotvorne ikone, takođe imaju svoje žitija. Nama draga i dragocena osobito je ovde ikona popska, dakle Bogorodica koju štiti sveštenike hilandarske, a zatim ikona koja je urezumila crkvenjaka. Pošto se nalazi na jednom dosta promajnom mestu, desilo se tako u stara vremena, ne zna se tačno kada, da je crkvenjak palio kandila, kandila se gasila zahvaljujući promaju. Onda je ono nešto neodmereno rekao, nevjerojatno da je opsovo, to se ovde na Svetoj Gori ne čini, ali je rekao nešto malo drskije i zatim je dobio od nekud iz vazduha težak šamar, kaže da je da se srušio na zemlju i da je zanemeo. A zatim, posle mnogo metanija i mnogo molitvi, dogodilo se tako da mu se govor vratio i onda je on ispričao šta mu se dogodilo. Tu ikonu, osobito dana današnjeg,
poštuju naši crkvenjaci, dakle pred njom se klanjaju, metanišu i od nje uzimaju blagoslov za početak svih poslova u sabornom hramu. Kod Bogorodice Trojeručice, u njenom metronu, dakle, nalazi se praktično epicentar manastira Hilandara. Odavde sve počinje i ovde se sve završava. Ovde se uzima od nje blagoslov za početak svakoga posla, njoj se zahvaljuje za uspešan završetak svega, pred polazak na put njoj se obraća, moleći je za, dakle, za dobar put i za dobar ishod preduzetoga nauma. Zatim, kada se ljudi braće, odnosno dolaze u manastir Hilandar, prvo dolaze u hram da se njoj poklone, da zahvale za put, a ovde se, dakle, počinje pravi život monaški, ovde se vrši postrik pred njom, a istovremeno poslednja, dakle, služba za opokojna molitva, odnosno opelo, se vrši takođe na ovom mestu, dakle, pred njenim očima. Sve počinje i sve se završava pred ovom starom, dragocenom, najpoštovanijim ikonom srpskog pravoslavlja. I onaj dan, izišavši Isus iz kuće, sedjaše kraj mora. I sabraše se oko njega ljudi mnogi, tako da mora ući u lađu i sesti. A narod sav stajaše po bregu. I on im kaziva mnogo u pričama govoreći: gle, iziđe sejač da seje. I kad sejaše, jedna zrna padoše kraj puta i dođoše ptice i pozobaše ih. A druga padoše na kamenita mesta gde ne beše mnogo zemlje i odmah iznikoše, jer ne beše u dubinu zemlje. I kad obasja sunce, povenuše i budući da nemahu žila, osahnuše. A druga padoše u trnje i naraste trnje i podavi ih. A druga padoše na zemlju dobru i donošah u rod, jedno po 100, a jedno po 60, a jedno po 30. Ko ima uši da čuje, neka čuje. I pristupivši učenici, rekoše mu: zašto im govoriš u pričama? A on, odgovarajući, reče im: vama je dano da znate tajne carstva nebeskog, a njima nije dano. Jer ko ima, daće mu se i preteći će mu. A koji nema, uzeće mu se i ono što ima. Zato im govorim u pričama, jer gledajući ne vide i čujući ne čuju, niti razumeju. Izbiva se na njima proroštvo Isaijino koje govori: ušima ćete čuti i nećete razumeti, i očima ćete gledati i nećete videti. Jer je odrvenilo srce ovih ljudi i ušima teško čuju, i oči su svoje zatvorili da kako ne vide očima i ušima ne čuju i srcem ne razumeju i ne obrate se da ih iscelim. A blago vašim očima što vide i ušima vašim što čuju.
Jer vam kažem zaista da su mnogi proroci i pravednici želeli videti šta vi vidite i ne videše, i čuti šta vi čujete i ne čuše.